imamo rock band, znači muzika je univerzalna. Ovdje smo se skupili, svi smo drugari, svi smo prijatelji, posećujemo se, tako da još jednom hvala ispred celog organizma. Sanđele, hoćeš ti da kažeš još dve pre nego što pređe mikrofon, na drugu stranu Zoko je prozvan, pa moramo da mu damo mikrofon kasnije. Moj kum ima reč. Evo, sad sam dovoljno. Kume, izvoli. Hvala, kume. Hvala tebi, Dina, što si nas okupio ovako. Nema na čemu, ja sam jedva čekao ovu priliku jer se dugo nismo u ovom sastavu videli, družili i redi u ovim teškim vremenima da... Povodom hvala kumu što nas je okupio povodom snimanja. Ja i dalje tvrdim da je to trebalo i moralo da bude mnogo pre, jer, mislim, bez laskanja, što bi rekao naš kao moj drug, moj kum to zaslužuje. I kao muzičar, kao pevač, i kao čovek i sve, i trebao je to odavno da uradi, ali eto, s tim okolnosti su bile tako. Pa mislim, znaš, o Stefanu ja ne bih više nešto mnogo imao da pričam. Nešto je se to rekao, ti si kumovao orkestru, hvala Radio Kosovskoj Mitrovici u to vreme, koja je učila maksimalno dobar prostor za vežbanje, za održavanje tih naših, pa ne svakodnevnih, ali redovnih proba, ali opet radiju. To je i medijska neka podrška, da. Zbog pristupa fonoteci, mnogi naši muzičari, kolege muzičari iz tog vremena čeka pored kasetofona kad će da bude pesma, pa da je ulovi, pa da je skine nešto, a mi smo imali otvoren pristup, pa snimimo, pa to navežbamo, pa to, kad se onda pred publiku izađe, to ona nešto liči. I ništa, hvala što ste mi uvrstili, samo da kažem ovo, nisam ja bio šef orkestra. Orkestar je napravljen klasično od drugara, koji su rasli zajedno, koji se školovali zajedno, koji na kraju počeli da sviraju zajedno. Pola nas, narodnjaka, klasičnih, ja, Slađan, Neno Marković, i pola klasičnih rokera, zabavnjaka. Đuro, Meško, Miško Gvozdić, Gođi, koje sve treba da pomenemo. Mi smo u to vreme svirali zabave gde se sviralo, pa ne baš pola, ali dobar deo i zabavne muzike. I to su oni iznosili. Kad su zabave. Da, kad su zabave, to se... To su ta dobra vremena kad se negovala dobra muzika i zabavna i narodna i... Trudili smo se mi, to je to kako je rekao Neško, poluprofesionalni bend, poluprofesionalni orkestar, trudili se da to bude kako treba, da to bude zadovoljna jedna publika i druga publika, da budemo spremni i da odemo po šatru, da odsviramo svadbu ili vašar, da u isto vreme odemo i da odsviramo svetosavski bal ili tako nešto da... Kad reče vašar i svadba, ti si poneo za svaki slučaj da damo Mikiju, evo, pitao me, poštovani gledalci, Zoko, da nisi zaboravio peškire za harmonikaše, pošto ih ima više. Evo, jedan smo našli. Jasno. Znači, harmonikaš bez peškire. Evo, reći ću, otkriću tajnu. Zoko je to poneo da se priseti nekih lepih vremena. Rekao si da nisi bio šef orkestra, u bukvalnom smislu. Ne, orkestar je bio sastavljen. Ja sam ti razumeo i svi smo te lepo razumeli, ali i ovo što kaže Neško. Harmonikašu je suđeno, ili tako, Miki, da bude ispred orkestra. Hteo ne, hteo mora da bude ispred. A onda... Zorane, sad skroman i malo... Zna, da. On je ipak bio, ja znam, na kraju krajeva to vreme, jer kad stane harmonikaš ispred orkestra, onda svi gledaju u njega i čekaju njegov pogled i da klimne glavom da sve to može da krene. Ili da se namršti ako nije dobro, dovoljno stavljeno u harmoniku. Bilo je tu i osmeha i mrštenja i prema orkestru i prema publici i sve, ali je mnogo smo lepo prošli. Napravili smo jednu priču gde ovako neću da budem skroman, nego da kažem da smo mi i posle toliko godina, mi više ne radimo zajedno, ali ostali najbolji drugari. Naše žene su najbolje drugarice, naša deca se druže, roditelji se poštuju. I mislim da je to možda i najveća tekovina. To je najveća tekovina, naravno. Koju smo napravili, a kažem još jedno da ponovim, svirke bilo, trudili smo se koliko smo to mogli da bude što bolje, što tačnije, što prihvatljivije za uši i za oči, i eto, to bi bilo to otprilike, ja zaista ne bi imao šta više da dodajemo. Vanja, evo, pošto Zoko neće da prihvati to da je on bio šef, a video se čovek. Ti se nisi vidio uopšte, oni te svi pokriju, ti si pozadi i šta se? Džabe tvoja visina, Zoko je svoj iskoristio, a ti moraš da sedneš i ne vidiš se. Evo i potre. Nisi mogao da probijaš bedem. Znao, sam gledao da ti se stavio.
tako, nema šta da kažem. Sve što sam mislio da kažem, vam je rekao po ponovnici, oko druženja, oko svega. Stvarno smo i dan danas, znači, da će Bog i naše deca se druže i svi smo, da kažemo, bukvalno to jedna porodica. Mislim, zovemo se na veselje, na slave, na žalost, na bilostav, tako da, na vrnišnju da se. Ali uglavnom smo stvarno, stvarno pravi prijatelji, i to vam iskreni prijatelji, nemamo. nikakav interes, bukvalno družimo se stvarno što smo stvarno pravi. I sada kao pravi drugovi, kao pravi drugovi ste tu da podržite Slađana i ti i danas se ne odvajaš od njega, pa si sa njim bio i po Republici Srpskoj. Jesi, sam došli iz Banja Luka i sa Pala i volim je pevao, što je stvarno sam slepo dočekali. Ali se dobro pilo baš. Pa i nije. Nije. Kako može li i on je skroman. Da smo stili, ali nije ni bilo da li... Pićemo mi, pićemo. Znači da ćemo da pomojimo. Da li je ovo što smo do sada bili, što smo do sada čuli, bilo potpuno iskreno, pogotovo ovo oko alkohola i to? Piju li muzičari? Danas isto kao nekad. Manje je bilo, da, a jedno vreme nije bilo uopšte. Da. Jer bilo je discipline, a pa nema discipline, nema ni dobre muzike. Da. Znači, ne znam sada koja godina je bilo, pa kad oni su prestali, Neško je prestao i Đuro, pa smo se mi onda spojili. 97. Od 97. godine, tako da... Ne, manje. Za naše gledalce informacija... Ne, nećemo da se... Znam po čemu. Košava svadba, zadnje naše sviranje. On se oženio 96. Mi smo svirali 97. novu godinu i... To je sigurno. Dok se oni prisete godine, dok padne dogovor, ja moram gledalcima da kažem, Miodrag Mihajlović, moj imenjak Ćemi, jedan od najvećih fudbalskih talenata Kosova i Metohije i Srbije iz tih 70-ih godina, da je bilo sreće i da nije bilo one povrede, danas bi pričali o bivšem fudbaleru Zvezde ili Partizana 100%, iz vremena remonta Pere Žarkovića, ili tako će. Ali pošto nije mogao fudbal, došla je gitara i tu je postao takođe vanserijski majstor i za razliku od Zoka Milića koji neće da nikako da prihvati da je šef orkestra, Ćemi je uvek bio i to u pravom smislu. Čovek koji je znao da vodi orkestar i koji je, zahvaljujući njemu, svaki orkestar je radio izuzetno ozbiljno, imao ozbiljne tezge i odlično svirao. To je bio i moj pokojni kum isto, zvali su ga Senze, Milovan Anđelović. On je bio sa mnom uvek. Igrali smo i za reprezentaciju, tada bilo je ovih reprezentacije Srbije, Bosne, svih republika i dve pokrajine, Vojvodina i Kosovo i Metohije. Tu smo igrali ja i on baš jedno dve godine zajedno, tako. Posle sam otišao u vojsci, došao iz vojske, otišao sam u Reh Kosovo iz Obilića. Tu sam upao u prvom timu, bili smo na pripreme, povredio sam nogu levi but. Tako sam napustio fudbal. Onda sam okrenuo na gitar. I tako sam počeo da sviram, 78. godine, baš u hotelu Adriatic. Pokojni Blagoje Stević je bio, svirao jedan mesec, onda je otišao na more. Ostavio mi njegovo pojačalo gitaru. Ja sam tako počeo sa ovim drugarima da se spajamo kao orkestar, idemo na Mars, tako smo se zvali, smo počeli da sviramo gore na Brezovici, pošto je malo veća planina, idemo na Mars. Da. I po moru dole, svake godine na moru, svake godine na planini i tako. Kakvi su tvoji komentari na ovo što je Slađan uradio, da solim ovo, pošto nas smeta, da se vidi na kameri. Ja sam se čuo sa Slađanom odmah i rekao sam da je lepo. Tekst mi se baš, ove pesme prve baš mnogo sviđa. Ali, ne znam, i pesma kao pesma, dobre. Nego ima ovog drugara, ja sam rekao malo i njemu isto, da vidimo sa njim isto malo, da mu napravim baš jednu pesmu, pošto on hteo baš ovu kosovsku pesmu da bude. Evo da govorim se sa Mijom.
preko javno oči gotovo. Hoće da mi uzme posao. Ovo je mi slušao, bio ne, ne, bio sam tu. Dobro, i sve u svemu je super. Mičko, što ti kažeš ovako, kao čovjek iz pozadine, i ti se uvijek povučeš nekako pozadi, zašto nisi svirao harmoniku večeras? Zašto je ne sviraš u stvari? Zbog toga sam prešao na klavijaturu. Ili zbog gabarita malo si mi ovo... Moguće, moguće. Ništa šta reći. Stefan, idemo na Mars i Elita. Znači, Slađan prvo Stefan. Ali vidi kako je pametan. Da. Stefan, idemo na Mars i Elita. I to je to. Sad on zna da ima našu podršku. Na kraju je i sam video. Da. Došao je kod nas. Posle svih ovih turbulencija sa orkestrima, neko se povukao, neko nije. Nastavili smo dalje od 2009. godine, ja mislim. Da. I to je ali bilo kako to. Je ovo rekao i... Sad je video da ima našu podršku i šta ćemo mi sad? Ništa, ništa, ajde. Ajde da vidimo šta je. Oćemo, nećemo Đuru da preskačemo. Rečenica dve. Đuro, tebe u ovom gradu svi zovu Jimi Hendrix zbog gitare. Stvarno, vrstan si što se tiče. Što se tiče gitare i tvojeg sviranja, to je stvarno nešto izuzetno i svi te tako prepoznaju. I u samom orkestru, ti si sad recimo u orkestru Folk Smog Band. Da. I njih moram da pomenemo, Bobana, Raja, Džusu i tako dalje. Evo tu su i Munđa i Miki, pa imate priliku da pomenete sve vaše kolege muzičare. Zašto da se ne čuje njihova imena? Zaista ih je mnogo na severu Kosova i zaslužuju. Ali da se vratio mi Srpskom narodnom orkestru Stefan i ovom sastavu, čudnom sastavu futbolera, rokera, narodnjaka, ja ne znam šta sve nema više u tom orkestru. Pa, nešto je iz oku su sve rekli, tiče Stefana. Ti si bio najveći krivac, tiče svake tezge. Ti se zmaltretirao sa zvezdama od Mile Hitića do Indire Radić. Tiče Stefana, mogu da kažem da smo imali dobro druženje, dobar sound, onako modern sound. Onako malo, što kažemo, rocker, narodnjacija, Neško, Jasmin, Banja i onda tako da smo iskombinovali super, stiče sound i svirke. Tako da smo s tim bio, uvijek sam bio rezdovoljan. Tako da smo nastavili sa svirkama i imali smo ih, do što kaže Neško, 96 i 97. Sad ne znamo da li 95. Sedmo sigurno. Pa ne znam. Imaš kove da pitaš, ti znaš. A ja prilikom ulazka u te narodnjake sam, baš je bilo turbulencija, grupa Korak, pa svirka narodnjaci. Kako je taj prelaz? Pa si izvaču se, prvo sam imao pritisak s Nečkoj strane, gde od narodnjake. Pa sam imao tu sreću stvarno da uđem u te vode i što kaže čovo ništa ti ne bi menio. Da. I Slađan ne bi menio vas? Da. Kao drugare, kao prijatelje, kao... Slačko je odradio fenomenalan posao. Prvu njegovu pesmu kad sam slušao, htio sam da budem samo kričan, nešto da mu kažem, međutim, stvarno je pevao fenomenalno. Hvala. Ovo ti kažem sad baš mu pispravim. Fenomenalno je bilo ono što ti što pevao. Mogu Đuru samo... Replika, izvolite. Nego što se tiče podrške i svega ostalog što ide uz Slađanovu pesmu, ja mislim da je Mitrovica, Kosovska Mitrovica interesantna baš po tome što, ne znam da sam, čini mi se, da, rekao sam, da je, što se muzičara tiče, karakteristično po tome da zaista svako ima podršku koju nešto uradi. Od svih, znači ako je ovamo, sad nebitno vodim neke... Nebitno u kom je orkestru... Nebitno i koja je vrsta muzike. Nebitno koja je vrsta muzike. Ja to mogu da garantujem, imam milion primera za to. Znači, od tvojih pesama, i opet ću ga kažem, govorim u ime orkestra, u Zlatno doba to kada smo mi svirali, recimo, znalo se, evo, oni će samo da potvrde, da ako je Slađan pevao 100 pesama, ajde, ispraćaju, nekom 70 je bilo koje si ti napisao. Znamo?
Znači, jednostavno tako je bilo, puno hitova. I svi smo bili ponosni, to je naš drugar, to je ovo, to je ovo, to. Slađan kad je, pa da, Slađan kad je bio ovaj, na onom takmičenju isto tako, kad je nastupao bilo ko od njih, svi su imali kompletnu podršku ovaj, od ovih drugih. Ja mislim da je to ovaj, nešto što mitrovačke muzičare krase bilo koju vrstu muzike da svire. Ima milion primere, ali neću da uzimam vreme, ipak je ono godišnja emisija, neću o tome da pričam, napravit ćemo neko oko tome, da su sve primeri. Znači, grad za primer što se muzičara tiče, sigurno je nekih drugih, ali ja govorim za Felu koju poznajem. Dobro, evo, posle ove priče sledi priča o Munđi i njegovom tom nastupu na ovom emisiji. Nikad nije kasno. Tu je Miki, da čujemo i njih šta oni kažu o svojim kolegama, šta kažu o Slađanu i ovom njegovom uspehu, o ovom pokušaju da napravi nešto ozbiljnije u svojoj karijeri. Pa šta bi imao da kažem? Evo, na primjer, sa Slađana, ja, baš mi je milo što je spremio te dve pesme. Voleo bi mnogo naših ljudi da imaju to, da snimaju. A što se tiče mene, kako sam ja otišao tamo? Da... To ćemo posle da pričamo posebno. Ovo je samo sada tvoj osvrt na Orkestar Stefan i Slađanove pesme. Orkestar Stefan, ja prvo da vam kažem, znam svaki orkestar. Svi su dole kod mene bili u restoranu, svirali. Za mene su i odlični bili. Za mene. Kao ljudi, kao drugovi? Kao drugari, sa svakim sam drug bio i ostao dan danas. Ovo što je Slađan snimio je specifično u ovo vreme, naravno za nas sa Kosova i Metohije, to je nešto najdraže. Kosovske teme su nam uvek najdraže, ali na toj estradnoj sceni je najteže da se prođe sa tim pesmama, jer danas svi jure komercijalus, jure nešto što će od njih preko noći napraviti zvezdu, doneti pare i tako dalje. Evo, šta bi ti posavetao, šta bi rekao Slađanu, šta da radi dalje, da se drži toga ili da... Da se drži toga i da bude uporan, samo toliko. Kad mu izađu dve pesme, ići će i na treću i šta znam ja. Mladi, on može i da. Miki? Daj Mikiju da čujemo Mikija. Dobro, ja bi samo još nešto pre ovoga teo da kažem. Mi pominjamo Stefana, ali prve korake ipak neko drugi odradio sa mojim bratom, ovim Slađanom i sa Zokom Ilićem, moja malenkost. I meni je stvarno drago. Drago mi je iz mnogo razloga, a što je rekao Zoko Ilić, trebalo je to mnogo ranije da se desi. Nažalost, ali nikad nije kasno i evo i naš prijatelj Munđa i njega smo gledali na nikad nije kasno i to isto važi, ali opet kažem, nikad nije kasno i mi smo tu da ih podržimo, obojicu, ja i druge, sa jednom, ovo je izvor ovde talenata, ali ipak je trebalo to mnogo i u većem broju i mnogo ranije da se desi. Mislim, bez neke priče i... Ne, ne, pa dobro, sad znamo na... našao, ali ja se slažem nešto bez obzira na sve, možemo mi da se da je razlog i ovo i ono, ali ipak za sve treba hrabrost i treba odluka, nema razmišljenja, ideš u to što treba da uradiš, ipak glavna odlika svih ovde muzičara s ovih prostora što smo muziku doživljavali na neki poluprofesionalni način. Ipak smo se vezivali i za neki posao, stalni posao, znači, osim našeg ćemija i još po nekog stelu... Ne, čekaj... Ne, ne, dobro, dobro, da, ali uglavnom smo gledali neki državni posao i to. Ipak za muziku treba da se bude 100% profesionalna pristup i da se misli samo u tom pravcu, to je to. Po meni, mislim da je to razlog. Mali je broj ovde bio 100% profesionalaca. Uglavnom smo bili vezani za državni posao, pa ako nešto vamo tezge i to ode, to je to. To je to, ali taj pristup je, čini mi se, možda bio i
neodgovoran prema muzici, prema, što nismo neki veći uspjeh postigli ovde i da neko... Ja mislim da tu ima i velika doza skromnosti, ja sad ću pet primjera da ti kažem. Ima i toga. Velika doza skromnosti. Za milion imam 10 priča, odmah, uslugo, ali nećemo sad ove, kao kaže, nabavit ćemo, bit će neka emisija, da ja znam priču. Znamo neke hitove, ali ne znamo kako smo napravili, kako ja ili... Ne sa ovom mikrofonu. Ovo je recimo bili tu ili neko od nas, jo, jedan primjer, drugi primjer, 90%, ja sad govorim, sa muzičare narodne muzike, ne zna da je tajno napravio Rade Radivojević. Lađemo, oko toga. Sad, slađan, hvala Bogu, ajde, svi ga bodrimo, ima podršku svih nas da bude to. Ali opet, on je skroman, on je stavio tamo, idi po promocijama, idi po, ali to su naši ljudi. Rekao sam samo tri primjera, imam ih sigurno, evo, tvoj Siniša isto, Vičentijević. Imamo, dobro, on, ajde, probio se i to je što jeste, ali ima takvih, evo, dovoljno su, ne bude od njih trojica. Znači, Rade Radivojević, Mijatar Radomir i Slađan Antić. S tim, da se nadamo da će Slađan Antić da, nikad nije kasno što kaže. Tako da, ja mislim da postoji doza skromnosti. Neću ja, ja imam dosta primjera oko toga, ne samo u narodnoj muzici. Za moje drugare govorim, znam i za druge vrste muzike. Neka, pa ja neću, pa... Ima tu ovo što kaže... Ja mislim da je tako. Ja se slažem, reći ću nešto što je potpuna istina. Kao tekstopisac, mnogo puta sam... Mada nisam imao potrebe, jer godinama vi sami znate sa kim radim i tako dalje, nije bilo potrebe da ja nešto posebno sad nekome nudim tekstove, ali za neke tekstove sa kosovskom tematikom koji su meni posebno dragi, a imam ih dosta i spremnih i sa muzikom i tako dalje, evo kako me gleda Slađan. A čeka na obećanu. Neverovatno, to je ono što sam pre rekao, da u razgovoru sa ljudima i bit ću otvoren sa pevačima, sa Kosova i Metohije, sa našim ljudima, u razgovoru sa njima vi naiđete na takav odgovor i na razmišljanje, na nedoumicu, pa znaš, pa to je ono što sam rekao, ljudi traže komercijalu i tako dalje. Ovo što je uradio Slađan, ja moram nesumno da kažem da pre Slađana prvi od ovih, ajde, novih pevača koji se pojavio je Đurovi, naš i vaš drug Kudra. Da. Momak koji se osmelio i prihvatio moj tekst Polje Kosovsko. O samom tekstu i o pesmi Neka sude drugi, to možete vi da kažete, ja neću ništa, ali je stvarno pesma koja je izuzetno teška, koja tera jednostavno suzu na oči. Ali to je hteo Kudra i njemu svaka čast što se prihvatio, što je prihvatio i što je odlučio da se nešto tako odradi. Slađan je isto to uradio u ovom trenutku. Ali su njih dvojica. A koliko treba drugih isto to da uradi da se ne bi, da bi se stvorila neka nova kosovska pesma. I novi pevači koji će da nose to. Eto, to je to o čemu mi pričamo, ta hrabrost i to je potrebno u ovom trenutku. Inače, materijala ima. Meni je drago, evo, što sam među tim ljudima koji su dali nešto za tu kosovsku pesmu. Pomenemo Blagoja Košanina, Mijata Bukovića. Evo kad pričamo o tome, ja često vrtim u emisiji kod starog bunara te stare fotografije i jedna od meni najdražih jeste omot ploče na kojoj su Raca Radojević i Blagoje Stević. Blagoje sa kontrabasom i Zatiđina Irutijević koji je snimio svoju pesmu Štih davnih godina, da pomenjamo njega, Cvetka i tako dalje. I to što rade Kudra, Slađan Antić, i nadam se da će im se još neko pridružiti, jeste nastavak onog što su ti ljudi radili. Naravno, ja želim Slađanu da nađe sebi i pesme poput onih koje peva Miroslav Ilić, koje je pevao Šaban, koje je pevao, nažalost, i Šabana i Marinka, dva sjajna pevača više nema, taj stil, Tozovac i tako dalje, to je nešto što njima leži. Ne bih savjetovao da uđu u ovo što je sada poplava na našoj srpskoj sceni, ali eto, da i u tom delu nađu sebe i da naprave pravu karijeru. Nikad nije kasno. Nikad. Tako je. Evo, Slađane, mi te ishvali smo. Hvala. Ponudi smo ti materijala, ti nećeš, braniš se. Mi smo samo iskreni bili i da javno čuje da ima našu podršku. Da čujemo sad tvoj odgovor na sve ove reči. Hvala i...
neće ni mikrofon da drži. To se odmah upustilo u bok. Pa da, pravo si za ovo što si rekao i za mene i za mog mlađeg kolegu Kudru, da smo se mi u zadnje vreme... Izvinjam se, ja nisam pomenuo Mitrovčanku, koja je nešto drugo, da, drugi da. Stil. Moja želja je bila da ipak jednu pesmu poklonim gradu, da napišem pesmu za Mitrovicu i tu sam pesmu zamislio i u stvari ona jeste, ona je posvećena pre svega Mitrovčankama, da. Zato se zove Mitrovčanka, ona se oslanja na neka vremena i priča o tome kako je Mitrovica dobila ime. Postoji priča da je na ulazu u Mitrovicu kod Sreza bio Han koji je držao neki Dmitar, pa je on umro i posle ostala njegova žena Dmitrovica. To je jedna od varijanti o imenu koju je dobila Mitrovica. Druga varijanta je po hramu Svetog Dimitrija po iskopinama ovde i tako dalje. I meni je to nekako bilo lepo da u tome nađem ideju da opevam Mitrovicu, odnosno Mitrovčanke, kroz jedan lep tekst. Mislim da on jeste, a ritam je takav da je malo veseliji i da malo možete i vi na vašim tezgama da tu pesmu pevate i svirate, a ovo polje kosovsko i Slađanove pesme su nešto što je zaista pravo na kosovska tematika i to je to. Pa eto, ja se iskreno nadam da će da našim putem da nastave ovi mlađi kolege, kao što su recimo, da kažem, Aleks jedan i drugi, onda Bobo Rakić, da će ne dostave tu muziku koju rade sad. To je ono što sam ja rekao za tebe, oni ne da ostave, a ti da se nadogradiš pa da ideš u... Da, ali eto, a ovo što sam malo pre rekao, da ne bude samo Kosovo, znam da si jednom prilikom rekao da Miroslav Ivić mene leže, tako? Da. Njegove pesme. Da. E pa, na toj temi... Na toj temi ćemo da napravimo... Drugi zadatak. Ali nije slučajno došao. Da. Ja se iskreno nadam da ćemo takvu pesmu u toj, da kažemo, kako popularno kažu naši muzičari, u toj dvojici, Šumadićkoj dvojici, da se napravi na pesmu slično Miroslavu Iviću. Završeno. To ti je gotovo. Evo, to obećavam ja. Pred širokim auditorijom, da kažem, pred cijelim svetom, nadam se da će svi da slušaju, da kažu. Ne ove godine, već je gotovo još neki dan, ali iduće godine, ako budemo živi i zdravi, bit će. To znači 1. januara. Nemoj prvog, drugog januara moram da pomenem i mog brata Vojkana, koji nije sa nama večeras ovdje i njega bi došao, ali korona je učinila to, pa šta ja znam, i on udaje ćerku 2. januara, tako da 2. januara ne mogu, ali 3. 100%. Dobro. Imate li još nešto da dodate, da kažemo nešto na ovu temu ili ćemo da pređemo na drugu? Na drugu. Želimo mu sve najbolje. I apsolutno od srca, svi smo zadovoljni i možda evo sad, samo se nadovežem, malo sam dosadan, ali pa ja samo pričam umjesto vas, znate razlog, vi klimajte glavom, aplauz i tako da. Mnogo bi lepo bilo da Slađan otpeva, da ti napišeš i da se nađe neki kompozitor na Kosovu, da to bude baš kosovska tema gde su svi autori sa Kosova. Ja sam poznat kao lokal patriota i ja se toga ne stidim, nekad je to dobro, nekad nije, Bože moj, ali jednostavno ja sam takav. Znači, najbolja kombinacija za nas, ti tekst, gospodin Antić, vokal i kompozitor isto neko sa Kosova, ja mislim da će to da je to dobitna kombinacija, po meni. Hvala, evo, potrudit ćemo se da tako bude. Ja bih da se pridružim ovim lepim rečima, da Slađan još jednom čestitam, da ti poželim još mnogo lepih pesama, uspešnu karijeru, mi smo svi tu, sada bez ikako preterivanja i vrlo ozbiljno, da ti pomognemo, da te podržimo i mene imaš svu moguću podršku, što kažu, i računaj na to. A da se vidimo u ovakvom sastavu i još širem nego što je večeras bio sa još više vaših kolega i naredne godine i da se ovako lepo družimo. A ja ću vaše prisustvo iskoristiti za još jednu lepu priču. Ako sad vi hoćete malo da kažete nešto o jednom lepom periodu koji niste ni očekivali u vašem životu. Ovde, poštovani gledalci, je i okosnica
Radio Bubamare, preteče Radio Kisa, tamo negde pre 23 godine, pa smo se večeras nešto dogovarali, razgovarali, bili u dilemi, pravili matematiku, ne možemo nikako da se dogovorimo. Ipak, 98. godine za Uskrs počela je da radi treća nezavisna radio stanica na Kosovu i Metohiji. Sećate se svi tada Radio Korone u Prištini i Radija N. I treći radio koji je tada otvoren je Radio Bubamara u Kosovskoj Mitrovici. Moja malenkost i moji brat, tetke Radovan Nedeljković. I krenula je Radio Bubamara na opšte iznenađenje u Kosovskoj Mitrovici. Niko nije mogao da veruje da će se tako nešto desiti. Još je to bilo ono vreme državnih radiostanica, takav je bio sistem i tako dalje. A onda trebali su mi novinari, trebali su mi spikeri, trebali su mi ton majstori. I koga ću ja da se setim nego mojih drugova muzičara, zato što oni znaju sa tehnikom, oni znaju sa muzikom i to je bilo najosnovnije. I onda se desi da prvi spikeri, prvi ton majstori budu ljudi o kojima će pričati sada Zoran Milić i Ćemi, članovi prve ekipe Radio Bubamare. Evo, o njima ćemo, ali oni su ovde prisutni. Da, da, da. Evo, Zoko. Dobro si se setio te teme. Veruj, dirnula me, naježio sam se. Pa znaš kako, Zoko, Neško je ovde večeras, ja ovo moram iskreno da kažem. On kaže, ja sam tu za datum, on ih odlično pamti. Pošto u ovo vreme neki imaju slabo pamćenje, neki su skloni da zaboravljaju i tako dalje, ipak ih treba i podsjetiti i one koji su zaboravili da se i oni sete tačnih datuma i tačnih stvari. I tačno je da je radio KIS prva srpska radio stanica posle rata na Kosovo i Metohiji, 9. septembar 99. Tačno je da je treći nezavisni radio Bubamara, preteča radio KIS-a. Tačno je da je televizija KIS prva gradska televizija posle televizije Most kao državne televizije u Kosovskoj Mitrovici i sve ovo tačno što mi je pričalo. Ali i tačno je i ovo što će reći i Zoko i Ćemi, to su možda i najlepši trenuci. Ja kad se setim tih vremena, zaista mi je mnogo lepo, jer sa prijateljima, kao što ste vi u muzici, tako sam ja u novinarstvu, sa muzičarima, fudbalerima i tako dalje, pokrenuo radio stanicu u Kosovskoj Mitrovici. No, pokrenuta vredna divna priča. Ono što je Neško pre rekao, normalno, ja sam bio i prvi tonac tu i mislim da sam skoro do samog kraja ostao u Radio Bubamari, pa posto u Radio Kisu, ne znam kako to veše. Da. Pored toga što sam ja radio za platu, koju sam uvijek dobio od tebe. Svi smo mi... Nemoj, molim te, tražit će mi slađan i tekst i platu. Svi smo... A će mi nije primati. Jeste, jeste. Počeli ste iz ljubavi, pa je prešlo. Ali smo zaista svi. Svi koji smo se bavili tim poslom. Svi koje si ti na početku zamolio, pa posle i plaćao, da ti pomognemo, svi zdušno krenuli u to kao da je naš. I to jeste. Znači, bez ikakve ljubomore, bez ikakve zavisti. I zaista mi je milo što se setio te priče da se setim onih mojih noći, provedenih i onih premotavanja kaseta i tražeći pesme koje su bile. Da je bilo čudo, po 100-200 pozdrava dođe, a mora da se mota kaseta, na jednoj se traži B6, na drugoj A2, mora da se nađe namenska pesma, nije se puštalo svašta. Zapošljavajući nas, što smo u muzici, stigne neka narudžbina, porudžbina, kako ide, i to je samo izvađen stih iz neke druge ili treće strofe. Ajde, seti se šta je to. Da, da. I onda, tu smo onda mi stupali na scenu, jer smo uglavnom znali. Znali ste te pesme. Koje se radile, to veše ona, daj onu kasetu, to je na B6, pa vraća je ručno. I malo buke, ali lepi trenuci. Normalno, ta posle išla sa vremena i to je možda i ona, ono što je Miki ne rekao, uglavnom svi poslovi, ali je to kod muzike, bar to što je naša branša, pa smo to nešto i razumemo, traži puno profesionalnost, traži puno odricanja, puno i ti si tu dao, ti si krenuo hrabro, što kako reče, treći nezavisni radio na Kosovu. Trebalo je tu i birokratiju pobediti,
krenuti, šta da radim, s kojim pesmama, kakav repertoar, kako da, ću. Da. Pa onda, da pošta, da se odbijaju, da se to naplaćuju. Telefonske narudžbine i tako dalje. Pa onda, onda opet odmah nakon bombardovanja. Da, radio Kis kad je bilo najteže. I opet kupio ekipu i opet krenuo da radiš i to je za... za svaku pohvalu, a kažem ti, meni je baš u dragom sećanju ostala radio. Vi možda to niste brojali, a ja jesam kad je bilo 20 godina radija i bukvalno kroz glavu mi je prošlo i prisjećao sam se svakog čoveka koji je radio od Radio Bombamare do danas. I to moram da kažem otvoreno, mi nismo dobili ni od koga ništa na poklon. Jednostavno sve što smo stekli, sticali smo našim radom, našim ulaganjem i meni je drago što je to tako. Nije ovo nikakva kritika, ovo je samo dokaz da se može kad se hoće i da je ovaj radio, da je ova televizija zaslužila, da su zaslužili da se o njima ozbiljno razmišlja i da jednostavno moram da kažem da je grad stao iza nas, da i danas ljudi vole i radio i televiziju KIS i to je naš najveći uspeh. A toliko ljudi je prošlo ovde, steklo iskustvo, ispeklo zanat, što bi se reklo novinarski. Danas su ti ljudi kao novinari, tehničari, kamermani u televiziji Most, Kontakt radiju, Radio 021 u Novom Sadu, Kosovo online, RTK 2 na srpskom jeziku i tako dalje i tako dalje. I ja sam zbog toga presrećan. Ali evo, će mi prisjeti se ti svih kolega koji su tada počeli da rade sa tom, samo prema kameri, ako možete malo da... Evo, ja se ne sećam baš isto koje godine to bilo, ali ja mislim da je bilo 97, 98. Ljudi koji su počinjali i podsjetili su me na taj trenutak, to je bilo za Uskrs i pustili smo pesmu Na Uskrs sam se rodila, da. Pošto se rodila Bombamara, 98. godine. Kao Zoran što je rekao isto, on je bio za miksetom, ja sam ispred njega bio baš i čitao sam baš, bila je neka, da li narudžbina bila ili neka... Tomić Orlović. On je još tad vežbao za tombolu. I baš sam čitao i taj tekst i baš sam i kao speaker bio prvi koji je najavio baš tu pesmu Na Uskrs sam se rodila, tako. A inače... Posle su došli Ivica Vukmirović. Posle su došli Ivica Vukmirović, pa je bio i Frki isto posle. Frki, da. I putovali smo baš, išli smo, svirali smo na Brezovici, pa smo se vraćali, pa smo dolazili da, kad je slobodan dan bio, dolazili smo baš u radio. I dan danas su mi neke pesme ostale, što smo pustili baš. Baš su mi ostale pesme u sećanju. Od Indire Radić, baš, sad ne mogu da se setim koja, ali njena pesma mi je udarna bila. Baš se sećam toga, ali ne mogu da se setim koja je pesma, ali baš je bila i lepa pesma i baš prebušljiva, tako. Da, da. Bila su to vremena i teška vremena, kad kaže Neško, ja vam ona kažem i to da je jedna stvar koju ljudi zaboravljaju. Ali Radio KIS je bio jedina radiostanica koja je u vreme policijskog časa tih teških meseci 99. 2000. godine u vreme policijskog časa samo je Radio KIS radio. Druge radiostanice čak nisu ni radile, ni televizija. Radio je samo Radio KIS, a naši mladi momci i devojke koji su radili u to vreme nisu išli kući, uzimali su smenu uveče u 11 sati i bili do 7 ujutru. I sada vi možete da zamislite kad ti mladi ljudi za vreme policijskog časa rade u Mitrovici, a žive u Zvečanu i njihovi roditelji razmišljaju o njima. Mislim da je to nešto što posebno treba da se ceni. Da. Lepa vremena, vi ste to počeli, drugi su nastavili i evo, tolike godine trajemo. Hvala vam na tome, Zoko, i tebi, Ćemi. Hvala tebi, Mio. Jedna priča sledi posebna, posebno jednu emisiju, razgovarali smo Neško i ja, da zaista posvetimo radio i televiziji, da napravimo jednu dobru priču, da ljudi na kraju krajeva i saznaju, mnogo se toga i ne zna, kakve su to žrtve bile i kakvi su uspesi iza svih ljudi koje sam pomenuo i njima veliko hvala. Znači, da. Ne samo za Radio KIS, tad nije bilo televizije, tako? Da. Samo za radija koje su tad radili, kako su scena koje kad
Niko se nije setio da napravi takvu emisiju, pa ozbiljno. To govorim kao da. Koji u medijima već 30 godina. Znači, da. Za medije na ovde, na severu, ajde, kako si radio, si spavao tamo, što mi ja kažem, su gde su ostajala ta deca po cijelu noć, ne deca, ljudi koji su radili, po cijelu noć tamo, tu, jesu ovamo, ne znam šta je, ja ne mislio i to će mi ja... Pa došli su posle toga, tu su bili, Slobodan Jeničijević, Dejan Simićević, kamerman danas izuzetno, vrstan kamerman koji je, njega sam zaboravio da kažem, čovjek danas radi za B92, za prvu, za Tanju, on je iz Radio Kisa, njegova supruga Dragana, Radmila Kostić, Bojana Damjanović koja je danas tu, ima više od 15 godina kako radi, Milica Vinin Ilinčić takođe 15 godina, bila je tu Mirjana Milutinović koja danas uspješno vodi Radio Kontakt Plus. Zaista je jedan veliki broj ljudi koji su tu radili, Irena Škorić, Marija Savić, Dragana Savića čerka i tako dalje, i tako dalje. Izvanredni ljudi i to je nešto što ćemo za neku drugu priču. Mislim da je bilo lepo da u ovom sastavu pomenemo i to vreme. Da se vidi kakvi su... Gosti iz grada. Da, i da se vidi kakvi smo mi u stvari drugovi prijatelji svih ovih godina. Da. Epa, dragi naši, ja mislim da ste uživali i još ćete uživati sigurno, ali bar što se ovog dela tiče, ja bih da na najlepši mogući način završimo ovo večerašnje druženje. Ćemo se družiti i u narednoj godini i da će Bog još mnogo godina u ovako lepom sastavu, s ovako divnim ljudima, odličnim muzičarima, drugovima pre svega i sa divnim solistima kakvi su Slađan Antić i naš Dragan Munđa, ljudi koji su evo u ovim godinama doneli još malo radosti svima nama na Kosovu i Metohiji. Samo tako nastavite, a za kraj još jedna tura lepih pesama odličnih naših harmonikaša, gitarista, kontrabasista i ljudi sa najljepšim osmehom poput Mička. Bravo Mičko! Ajde! Ova noć ima čudnu moć, dajem sve, u ovoj noći sve se sme. Ova noć ima čudnu moć, dajem sve, u ovoj noći sve se sme. Noćas mi se lumpuje, noćas nemam sna. Noćas čašu ljubavi ispimo do dna. Ova noć ima čudnu moć, daje sve. U ovoj noći sve se sme. Život moj, život moj sad je samo tvoj. Uzmi sve, u ovoj noći sve se sme. Život moj sad je samo tvoj. Uzmi sve, u ovoj noći sve se sme. Noćas mi se luduje, noćas nemam sna. Noćas čašu ljubavi ispimo do dna. Ova noć ima čudnu moć. Uzmi sve,
u ovoj noći sve se sme. Noćas prvi put drhti kao brud. Uzmi sve, u ovoj noći sve se sme. Noćas prvi put drhti kao brud. Uzmi sve, u ovoj noći sve se sme. Noćas mi se luduje, noćas nemam sna. Noćas čašu ljubavi ispijemo do dna. Ova noć ima čudnu moć. Dajem sve, u ovoj noći sve se sme. Boluje lepanka, polijela je vodomajka. Bistrom vodom sa izvora, sa korita Ivanova. Liječili je svi ljekari, i vračare i travari. Ali Anka česne vene, zbog ljubavi izgubljene. Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova, ni ljekari, ni travari. Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova, prijek su mi tara moja, medna usta Jovanova. To! Samo veselo! Zaplakala stara majka, ozdraviti neće Anka. Ustu mi se Jovan javi, umrijeće od ljubavi. Joj! Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova, ni ljekari, ni travari. Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova, prijek su mi stara moja, bedna usta Jovanova. Ti ne plači, majko stara, lijepanka progovara. Usnu mi se Jovan javi, ozdravit ću od ljubavi. Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova, i ne gari, ni travari.
ne pomaže voda majko sa korita Ivanova. Prije su mi stara moja jedna usta Jovanova. Prije su mi stara moja jedna usta Jovanova. Ljubio sam usne, sa kojih med kaplje. I sa njive oči, gde se češnja krije. Slušao sam brezu, dok s jablanom šapće. Proći će nam život, zar ti žao nije? Polomit ću čaše od krista, počupat ću bohore od lala. Otkinut ću još dve žice, još dve strune, odstavit ću violinu, neka trune. Kad već nemam snage moći, da mi vrate dane noći, kad sam jako vracata, što će danas trgu se vrata, pocepao i elektresan, ludovo maknit besan. Kad sam jako vracata, što će danas tego srata, pocepao i elektresan, ludovo maknit besan. Sam noći ljubeći bez mere, ali pustom srcu nikad dosta nije. Ono bih donekad još ljubavi htelo. Ne marim za more, što prekriše čelo. Polovit ću čaše od kristala, počupat ću bohore od lala. Otkinut ću još dve žice, još dve strune, ostavit ću violinu, neka trune. Kad već nemam snage moći, da mi vrate dane noći, kad sam jako vracata, to će danas trgu se vrata, pocepo jele kresan, u dovolj makin vesna. Kad sam jako vracata, to će danas trgu se vrata, pocepo jele kresan, u dovolj maknit besa. Udade se, Jagodo, udade se, draga dušo, udade se, Žika Sirinička, udade se, Žika Sirinička. Udade se, Jagodo, udade se, draga dušo, udade se, za Đorđa Đakovca, udade se,
za Đorđa Đakovca. Prizrenlija, kako čuo, nika prizrenlija. Cipru mi ka jagodo, cipru mi ka draga dušo, cipru mi ka draga se pogani, cipru mi ka hajda se pomani. Pao ti de Jagoda, pao ti de draga dušo, pao ti de pred živkina vrata, pao ti de Živkina vrata. Zašto živke Jagoda, zašto živke draga dušo, zašto živke ti mene prevari, zašto živke ti mene prevari. I ne su mi to Jagoda, ne su mi to draga dušo, ne sumu niko da s tebe vara, ne sumu niko da s tebe vara. I mene dali, ja voda, mene dali, draga dušo, mene dali, ne su me pitali, ne za sedam gora i mora, ja sam ti usamljen, majko znaj. I stalno čeznem i mislim, kad ću da dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Proći ću gore i mora, tad mojoj patnji bit će kraj. Nestaće tuge i boli, kad padne majci u zagrljaj.
raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad pođe maj, kad naša bašta sva zeleni, daraj se majko meni. Kad naša bašta sva zeleni, nadaj se majko meni. Sad,
Ustanite, Viško, ustanite, stani tu, tu u polemiji, slobodno. Ustani, nešto, slobodno, nešto. Hajde, uđi ovdje, uđi ovdje. Ustani tamo, nema veze, ustani tu, gledajte. Da se vidiš, da se vidiš, hajde. Ustani, Kevica. Da vidiš ti. Gledaj se. Zoko, Kevi, stani pored Mića tamo, osobno, uplatit će te kamera. Tako. Mićo! Stani za klavijature, ajde. Stani za klavijature. Sipi, zovi Muđu, zovi ove odozve. Mane, zovi sve ove da dođu odozve. To, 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 to. To, to, to. Ajmo svi džumle, nema. Ajde, Muđa. Skini jaku, skini jaku. Svijere to, Muđa. Odi, Muđa. Oj, livado, to, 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 to. Javore, javore. Zlato moje, ko po tebi čuva stado, zlato moje. Daj ti stolicu. Ja pevaj sad. Čuvala ga devojčica, javore, javore, od 17 godinica, zlato moje. Od 17 godinica, zlato moje. Stani tamo, stani tamo. Zajedno, svađane! Svađane! Okreni se tamo, okreni se tamo. Skini naoč, skini mu te naočare jebe! Skini, skini, skini naočare! Oce čuva, pesmu pevam, ja vore, ja vore. Oj, po tebi, što te nema, zlato moje. Moj, dragane, što te nema, zlato moje. Sve behara i sve cveta, cveće miris pruža. Uvela je ruža, a na mome jadrom srcu uvela je ruža. Ne mogu, baš sam.
molim te, molim te, molim te. Idi uspuno, idi uspuno, idi menjajte se. E, posticenje možda. A koliko pozitivno? Da je učanja. E, njemu uvela je, nestala je. Sećanja moga, kao ruža neubrana, odeza drugoga, kao ruža neubrana, odeza drugoga. Izvolite da podmažete grlo, da zdravite gostima. Obraše se vinogradi, dole gaj to pole, došlo vreme da se uzme. Ustani na zdravi gostin na tom. Nema veze, daj njima. Samo ustani na zdravi tom. A i verem grožje piram tamljaniku moj zoro sorice. A i verem grožje piram tamljaniku moj zoro sorice. Aj, slađa dika nego tamljanika moj zoro sorice. Idi Đuro, idi pored Čelija, samo malo, uđi, uđi, uzmi gitaru, uzmi, samo uzmi, neka ga on pored tebe. Raširite se malo, ej, raširite se malo, uđa, ne. Neško, neško, ovdje, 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 ovdje. Aj volim diku, dika samo mene, pozoro sorice. Aj volim diku, dika samo mene, pozoro sorice. Aj pa se za nas, celo selo brine, pozoro sorice. Kako snimaš na kod, jel? Kako snimaš to, to? Dakle, sa kamere, jel? Sa ulice, a orkestar čuje se sve. Aj slađa dika, nego tamljanika, ovoj zoro zorice. Aj slađa dika, nego ista stika, joj zoro zorice. Aj daj mi soko, tvoje pravo oko, oj zoro zorice. Aj daj mi soko, tvoje pravo oko, oj zoro zorice. Pada, ne mogu ovako, ne mogu ovako, ajde. Ne mene kajs. Ne mene kajs. Ne mene kajs. Na, no, crve pesic, joj nanice, crve pesic.
hoće nano, da me hoće, da me hoće joj nanice, da me hoće poljubiti njima joj nano nanice. Njima joj nano nanice. Ne sam se nadužim da najavim da ne nastanem. Sad ja treba da uđem, sad treba da uđem kao mobitelja da najavim pa da oni nastave. Dala bih mu nano, dala bih mu joj nanice, dala bih mu srce iz jedara joj nano nanice, dala bih mu srce iz jedara joj nano nanice.